Forse per vampiri. Sad čeka majku i snalju. Šta da radim? Hvala Bogu, kad si novac nije izišao iz sobe, ubio bi mi njega. Pa šta posa? Kud bi posa? Ne znam, ljudi, šta da kažem. Sve sam mogao da razumem, sve sam mogao da očekujem, ali ovo nisam. Ovo nisam, pogledaj. Pogledaj. Kome da kažem zdravo? Kome da kažem kako si? Kome? Pogledajte. Zatvoreno sve.